Hristos voskrese. Evo mene, eto vas. Dugo se nismo čuli, dugo se nismo videli. Evo opet ćemo ovako da probamo na neviđeno nešto da napravimo. Pošto verovatno vam nisam nešto mnogo nedostajao, jer stalno me grdite kako sam ja negativan, kako ja nešto zlo slutim i tako dalje. Ali nadam se da je većina vas počela već da primećuje da se zaista stvari kreću lošim smerom. Sad, to se još kod nas toliko ne osjeća, ali kad pogledate šta se događa u svetu, kad pogledate te silne nemire u velikim evropskim gradovima, pa i svetskim, jednostavno ne može čovjek da ostane ravnodušan i ne može da bude, kako da kažem, optimista i da kaže, ma neće to kod nas. Pazite, to da izađe narod na ulice i to, znate, ti mirni protesti i to je 20. vek. Mi smo u 21. veku i danas se stvari rešavaju mnogo brutalnije, kao što vidite na tim snimcima koje vam, bar to nešto malo što vam prikazuju. Oni koji malo više vremena provode na internetu, oni mogu videti i ostale gradove koji su zahvaćeni tim nemirima. I ni u jednom od tih gradova to nije mirno. Najgore je, naravno, koliko ja primećujem, u Parizu, ne samo zbog toga što tu ima već i nekih žrtava, što ima mnogo povređenih, što se vodi jedan pravi mali građanski rat, u kojem do duše još uvek, bar koliko ja znam, nema upotrebe vatrenog oružja, ali ono što će napraviti zaista ogroman problem u Parizu i svim većim gradovima je to što se ne odnosi smeće iz tih gradova. To je sada već prvi preduslov za neku veliku epidemiju. E sad, da li će to biti ono što nam planiraju i da li je sve ovo što se sada događa po svetu u stvari uvertira u to što nas čeka, to još uvek ne mogu da vam kažem, ali sa sigurnošću znam da ćemo imati svakako negde do kraja iduće godine tu veliku epidemiju koja će biti mnogo strašnija od ove koju smo prošli. E sad, treba se polako pripremati za to, treba opet po hiljaditi put, kažem, praviti neku odstupnicu, jer pazite, kad krene sveopšti haos, ovog puta neće biti moguće izbeći sve te takozvane epidemiološke mere, koje će biti ovog puta mnogo rigoroznije i mnogo surovije, u krajnjoj liniji će se obračunavati sa onima koji su neposlušni, već jednostavno tražiti mesto negde van grada, jer u gradu neće biti moguće živeti normalnim životom. Naravno, cela ta situacija će dovesti do posledica koje sleduju iz toga, a to je, znači, prestanak proizvodnje svega. Znači, neće biti više transporta hrane iz sela u gradove, vodovodi će verovatno presušiti ili ćete imati samo u određeno doba dana vodu, struje verovatno neće biti, ali ako bude ta količina zaraženih ljudi, bit će veliki problem održati bilo gde proces rada u nekom koliko toliko razumnom obimu. Tako da verujem da ni elektroprivreda neće baš moći da funkcioniše onako kako treba. Tako da morate razmišljati i na tu stranu, znači da imate i neki alternativni izvor energije ili bar da, ako ništa drugo, nabavite neke lampe petrolejske i tako dalje, čega još uvek ima i može da se nađe,
i da jednostavno na taj način sebi obezbedite neki minimum koji će vam obezbediti neki život koji će biti više ličiti na 19. vek nego na 21. vek. Ta epidemija, po mojim saznanjima koje imamo još od pre nekoliko godina, će biti zašto će biti strašna? Zato biće strašna zbog toga što će jednostavno da bude velika smrtnost. Kad kažem velika smrtnost, to će negde kako oni planiraju biti oko 40%. I ono što je mnogo strašnije, to je da će period inkubacije biti 3 i više meseci. Što znači da ćemo se svi međusobno zaraziti pre nego što i prvi se razboli, proći će 3 meseca. A za 3 meseca će taj prvi koji se zarazio moći da to proširi na 30, možda i 300.000 ljudi. Ako uzmemo i tu neku geometrijsku progresiju koja će u tom slučaju biti nemilosrdna. Znači, mi moramo polako da počnemo da razmišljamo o tome. Nemojte misliti sad ja pričam nešto što nisam do sada. Pominjao sam ja sve ovo, sve sam vam to pričao. Pominjao sam vam o HXN12 virusu i tako dalje. Vidite i sami sad kad su Rusi ušli u Ukrajinu da su našli ne 20 koliko sam ja tvrdio 2020. godine BSL-4 laboratorije, nego 33 su do sada našli, a pretpostavlja se da ih ima značajno više. E sad, da li su oni koji su radili u tim laboratorijama uspeli da evakuišu svoje radove pre nego što su Rusi upali unutra i rastorili to sve, ili nisu uspeli, to ćemo videti. Ja se iskreno nadam da su im planovi ozbiljno poremećeni, i da postoji neka blaga verovatnoća da do toga neće doći ili bar da neće biti toliko strašno kao što ja mislim da hoće. Druga opcija je da ako to ne upali, da će onda ponovo da aktiviraju ovaj COVID i da će putem njega da prave dodatni haos. Vidite kako na svim poljima oni sad polako zaokružuju tu priču, kako posle nestašice hrane koja se gura već godinu dana, možda i više, polako sada ulazimo u priču sa nestašicom lekova. Znači sve je to bilo predviđeno, sve o svemu tome smo pričali i što kaže moj dobri doktor Neša, kaže pa nema šta, kaže sve smo već rekli. Jeste rekli smo, ali jednostavno vreme prolazi, neki ljudi su se uverili već da ono o čemu smo pričali onda jeste tako, da su sve te njihove priče, laži, agende pale u vodu, da su se svi ti miševi razbežali koji su se, sećate se svakog dana u 3 sata, pojavljivali pred kamerama, iznosili nam strahovite neke cifre, broj umrlih, broj obolelih, teško obolelih, koliko je na respiratoru, koliko je tamo, koliko je ovamo. Znači, bilo je tu baš onako jednog tempiranog i planiranog širenja panike. Više nego što je to zaista bilo neka, Bog zna kako strašna epidemija. Ja lično sam 2 puta preležao taj njihov COVID. I nešto ne vidim da neke ozbiljne posledice vučem od toga, osim što vučem posledice recimo od antibiotika koji je tad bio jako popularan, onaj levofloksacin, mada ga je bilo pod raznim imenima, možete naći pod kojim sve, tipa Forteka i Levoksa i tako dalje. Prema tome, mislim da će i dalje glavni udar biti na tom medicinskom polju, a da će polako gurati i ove druge sve stvari, znači taj hrana će biti naravno sve manje,
biće problema posle i sa vodom. Jednostavno kažem, evo sad lekovi su na redu. Taj čudotvorni lek za dijabetičare, taj Ozempik, više ne možete tako reći naći u apotekama, odnosno količine koje su bile do pre mesec dana ili dve, ne znam kad je tačno stavljen na ovu takozvanu pozitivnu listu RFZO-a. Do tada ga je bilo svuda u svakoj apoteci, moglo se nabaviti sa receptom, bez recepta i tako dalje, ali se naravno skupo plaćao. Sad kad je on pod određenim dijagnozama može da se dobije i na račun fonda ili sa nekom participacijom, učešćem ili već šta, sada ga više ne možete nigde naći. Što je katastrofa. Jel, pazite, ti ljudi koji su krenuli terapiju sa tim lekom, oni svakih 7 dana moraju da ga prime. Ne znam da li se to uzima oralno ili je to injekcije ili šta je već, ali na 7 dana oni to moraju da primaju i sad odjednom kad ljudi nema više toga, onda oni naravno obraćaju se svom endokrinologu i šta da radim, kako ću sad dalje. Naravno dalje, pa kaže, vratite se na onaj prethodni lek koji ste pili. Tako da vrtimo se u krugu, čujem da i dosta antibiotika nedostaje i raznih drugih lekova, pogotovo ovih iz psihofarmacije. Tako da bojim se da to sve ide u tom upravo toku kako smo sve predvideli da će biti. Vidim da, kažem, ovi naši ovde vlastodršci se čvrsto drže tih agendi, ali jedino tu mogu da dobiju neke pozitivne brojanja, neke pozitivne poene, da bi nekako amortizovali te pritiske po pitanju Kosova i tako dalje. Znači, da bi ćutali, prećutali sve ono što bi trebali da kažu u vezi sa situacijom na Kosovu. Vidite da se pre neki dan desio praktično atentat od strane zvaničnog policajca, odnosno zvaničnog bezbednostnog službenika te nazovi države, na Srbina koji je prolazio pored tog punkta. I šta se dešava? Prvo se nije dešavalo ništa, znači prvo su se pravili blesavi, ne, mi pojma nemamo šta se tu desilo, kad je ipak kamera pokazala da se desilo i da je pucao policajac, onda su ga oni kao suspendovali, priveli u pritvor i to, ali to kod Šiptara ide otprilike tako kao kod ovih sportskih ribolovaca. Znate, ulovite ribu, poljubite pa pustite. Tako i oni njihove ubice isto, ako uopšte dospeju do nekog istražnog zatvora ili već šta god, ili do sudije, tužilaštva i to, vrlo brzo se oni nalaze na slobodi, ali strašno je mali broj tih ljudi koji uopšte dospeju u tu situaciju. Obično su ti atentatori, ubice, ti koji ranjavaju decu, ljudi koji su NN lica. A eto, kažem, eto, u ta dva incidenta sa onom incidentu od Božića, kad je pucano u dva dečaka, od kojih je jedan bio 11 godina, čini mi se vrlo mlad, ili čak 9, ne mogu sada da se setim tačno, ali jednostavno, šta je bilo sa tim? Daj da vidimo šta je bilo sa tim likom koji je pucao na tu decu. Gde je on sad? Da li je on u zatvoru ili sedi kući? Ja vam tvrdim da on sad sedi kući. Sasvim sam siguran u to. Jer više to niko ne pominje, znate. A ovi naši koji bi trebalo da insistiraju na tome, oni se prave da ništa nisu videli, ništa nisu čuli. Znate, mislim, koliko puta je taj Vučić i mnogi drugi iz te vlasti su rekli, e, ako bude samo još jedan incident, mi ćemo morati da intervenišemo. Pa, mislim, znate šta, ako je to vaš sistem odbrane Srba na Kosovu, pa dajte, molim vas, nemojte više da ih branite. Nemojte, molim vas, više da ih branite, dok što ih vi više branite, oni više stradaju. To je prosto neverovatno da
vi što više se busate u grudi kako ćete vi reagovati žestoko, oštro i tako dalje, vojne mere, ovo ono, oni sve više i više pucaju na naše ljude. Bilo je prvo prebijanje, pa tamo, da vam kažem jednu stvar, to je sve počelo onog trenutka kad je taj KFOR, odnosno NATO, ušao na Kosovo posle bombardovanja. Znate, od tog trenutka, od tog juna, jula meseca, ajde, mislim da se ta cifra računa od nekog jula tamo, 1999. Ja se sećam da sam negde 2012. recimo 13. ne znam kad je bilo, prestao da brojim kad sam došao do cifre od 1002 ubijena Srbina na Kosovu i Metohiji. 1002 ubijena Srbina. Od toga koliko je vinovnika se našlo i osuđeno u zatvoru, nije ni jedan. Pa da li je moguće da ta njihova svemoguća policija, koju su sad prostrali po severu Kosova, je toliko nesposobna i da su tolike budaletine da ne mogu jednostavno da pronađu ni jednog jedinog počinioca. Kažem, kad nekoga i pronađu, obično taj slučaj pada negde već na nivou istražnog postupka i taj čovek se lepo i mirno vraća svojoj porodici i svojoj kući i nikom ništa. Znate. Sve ono što je bilo, oni ljudi što su pobijeni na njivi, ona deca što su pobijena na reci i tako dalje i tako dalje, sve to što je bilo kao da se nije desilo. Umesto da im guramo prst u oko svaki put kad urade tako nešto, umesto da ih napadamo, da budemo, kako da kažem, da budemo njihova noćna mora, ne, mi se sve više i više povlačimo. Ja sam već toliko puta rekao, ako država nije sposobna da zaštiti naše ljude na Kosovu i Metohiji, pa dajte, pustite nas starce da rešavamo problem. Mi ćemo bolje rešiti problem od vas. Sasvim sigurno. Ubeđen sam u to. Ali bilo je i takvih pokušaja, pa da ne kažem kako su se završavali, da su takve grupe koje su polazile i sve, ja znam, razoružavane već pre Mladenovca. Znači, ajte vi malo sada da žmurite, ajte vi malo sada gledate na drugu stranu, pa da mi prođemo tamo i da mi uđemo, a imamo načina da uđemo na teritoriju Kosova i Metohije, da budemo neprimećeni, bez obzira na sve njihove dronove, helikoptere, termovizije i ostale sisteme koje imaju, imamo načina da uđemo bez problema tamo i da mi pokušamo na naš način da rešimo to što se događa tamo. A zna se kako se to rešava. Znači, samo retorzijom. Nijedan jedini pokušaj retorzije nije učinjen spram Šiptara sa Kosova i Metohije od kad su oni počeli da hapse naše ljude na administrativnim prelazima. Znači, jednostavno čovek se pojavi koji ni kriv ni dužan, koji čak nije ni bio u vreme kad se sve to dešavalo tamo na Kosovo i Metohiji, nego je izbegao pre toga, se proglašavaju nevini ratnim zločincima i trpaju se u zatvore i onda ih drže u istražnim zatvorima mesecima. Sjetite se samo pokojnog Olivera Ivanovića, koliko, ja mislim, 2 godine preleže u istražnom zatvoru. Pa šta će mu više od toga? I nije mu trebalo više od toga. To je to. I isto tako rade sa svim drugim ljudima. Znači, onaj slađan policajac, bez obzira kakav on bio, nebitno je, ali taj čovek ne može ni da dobije odgovarajuću medicinsku terapiju koja mu je propisana od lekara specijaliste, samo zato što su lekovi koje on treba da pije proizvedeni u Srbiji. Pazite dokle to ide. Pazite dokle je to manijakalno gonjenje Srba na vrlo specifične načine stiglo. I ti dušebrižnici, američki, briselski i ostali, uopšte ne reaguju na takve stvari. Znate, ali ne daj Bože da jedan Srbin kome se desilo ovako nešto kao ovom čoveku što se desilo sad pre neki dan
na tom policijskom punktu. Šta mislite da je on bio, imao još dvoje ili troje ljudi u kolima, da su oni bili naoružani, da su izašli posle iz tih kola i uzvratili vatru? Šta mislite šta bi se onda desilo? Pa mislim, NATO bi nas bombardovao zbog toga. A mi ne možemo sebi da obezbedimo, odnosno našim ljudima na Kosovu ne možemo da obezbedimo ni da mirno spavaju. Jeli noću pucaju na kuće, krše im prozore, roletne i tako dalje. Svatate, jednostavno ne možete ni u jednom jedinom trenutku da se opustite. Kako žive ta naša deca dole u tom Orahovcu? Koji žive ograđeni žicom. Ej, 21. veku, ljudi, pa vi ste pravili onoliko frke, Jevreji su pravili onoliko frke oko Auschwitza, oko, ne znam, Dachaua, oko svih tih nemačkih koncentracionih logora. A sada, u 21. veku, žive ljudi u koncentracionom logoru, gde do duše imaju svoje kuće, ali ne mogu ni da se normalno snabdevaju, niti deca normalno da idu u školu, niti deca da imaju svoje normalne dečije aktivnosti u smislu da igraju fudbal, košarku, da izađu napolje slobodno. Jer ljudi ne znaju kad će da zapucaju na njih. Znate, mi živimo u jednom jako bljutavom vremenu. I zapitajte se dobro, ako vam ja kažem, rat će doći. Razmišljajte dobro o tome da li je bolji takav rat od ovakvog mira. Ja znate, kao što je rekao vladika Nikolaj, kaže, bolja je jedna velika i bujna reka nego hiljade malih barica koje se na mrazu brzo zamrznu, a na vrućini brzo usmrde. Znate, a mi upravo imamo tu situaciju. Imamo jednu žabokrečinu u državi koje ne možemo ništa, znači ne možemo uopšte da im stanemo na rep, nikako, jer su oni sebe obezbedili višestrukim sistemima su sebe obezbedili. A najviši sistem koji ih obezbeđuje, upravo ta Evropska unija i taj NATO. Znači oni ih prvi štite. Zato se i ne primenjuje retorzija. A retorzija je majka za takve. Znači, ako vi na svakog Srbina na koga se tamo puca, vi ovde u Srbiji na nekom, da li magistralnom putu, regionalnom putu, autoputu i tako dalje, vi otvorite vatru, onda će da se malo zamisle. Znate, ako za svakog uhapšenog Srbina na Jarinju ili Brnjaku ili gde god, vi uhapsite jednog Šiptara koji nije ni kriv ni dužan i držite ga 2 godine u zatvoru, onda će oni da se zamisle malo nad tim. Jer jednostavno svi ti Srbi koji se nevini tamo drže u zatvoru i na kraju posle im se i sudi i bivaju čak i osuđeni, dovode se svedoci koji su instruisani šta treba da pričaju, koji su potpuno nepoznati likovi ljudima koji su optuženi, okrivljeni i jednostavno to ni u kom pravnom sistemu to tako ne može da funkcioniše, jer vi nemate ni u jednom od tih slučajeva nemate materijalne dokaze. Znači, sudi se samo na osnovu rekla kazala. Znači, baba Mileva je rekla da je komšija razbio staklo na ulaznim vratima. A baba Mileva je ćorava i nosi dioptriju plus 26. I vi tu kažete, dobro, baba Mileva je rekla, znači to je to. Hapsite čoveka, gotova priča. Ali jednostavno kažem, mi moramo u našem pristupu i našem postupanju kao građani, kao ove zemlje, pre svega i iznad svega, kao Srbi i kao pravoslavni narod, da se organizujemo i da na neki način izvršimo pritisak da to počne polako da se rešava. Evo,
evo nam i Vaskrsa opet, evo opet velikog praznika i ja se, verujte mi, jako bojim današnjeg dana i bojim se da će biti incidenata dole, jer oni jako vole da čine incidente na dane naših velikih praznika. Ako ne budu oni pravili neki incident, već će u Briselu da donesu neku važnu odluku koja neće ići nama u korist nikako. Znači, hajmo da probamo nekako da sednemo, da razmislimo. Molim vas za povratne informacije, dajte mi povratne informacije, dajte mi da znam šta mislite, dajte da znam da li sam ja jedna budala koja je živi u nekom svom idealizmu i koji hoće da rešava problem na neke svoje načine, ili jednostavno bar jedan deo vas misli isto ovako kao što ja mislim. Dajte malo da se pokrenemo, evo, ja ću se truditi, ako ne nekim video snimcima, ali na ovaj način da vam se javim što češće, da možemo da budemo u nekakvom kontaktu i da ljudi koji su isto misleći da mogu da iznose svoje predloge u komentarima ili već kako. Ja sam više puta ostavljao i svoj mail i to. Znači, svako ko želi kontakt sa mnom dobit će moj mail, razmenit ćemo telefone i u krajnjoj liniji sešćemo negde i popričat ćemo. Znači, svako ko ima dobru ideju je dobro došao u ovaj tim. Hvala vam puno, budite mi dobro, uživajte u prazniku Hristovog Vaskrsenja i nadajmo se u Vaskrsenje, naše srpsko Vaskrsenje, da ćemo ponovo biti velika i moćna država kao što smo nekad bili. S Bogom, čujemo se.